Aleksić je koautor knjige njenog tate Miše Aleksića Preko trnja. Mina, hvala što govorite za Glas javnosti. Interesuje me kako je na kraju završen ovaj roman koji je Miša otpočeo dok je bio sa nama. Jeste, Miša je donekle taj roman, da kažemo, i završio. Međutim, ono što je romanu nedostalo, to je malo više opisa, malo opširniji opis likova i neke situacije koje su neverovatno interesantne, duhovite, generalno vrlo životne, jer su delom iz njegovog života. Ne mogu da kažem da su ostale nedovršene, nego su bile nekako ukratko opisane. Pa sam se ja potrudila malo da dodam neke prideve, da malo opširnije opišem određene likove, ali situacije su ostale autentične u romanu, baš takve kakve je i Miša proživljavao. Interesuje me kako je on proživljavao to sve. Eto, roman je nastao, bila je i poznata autobiografija o njemu. Na osnovu kojih delova života je on nalazi inspiraciju da napiše roman koji evo sada će biti predstavljen publici? Da, autobiografija je bilo njegovo prvo, da kažemo, pisano delo i nakon toga želeo je, svakako imao tu ideju da napiše još neku knjigu. Razmišljao je da li da piše nastavak autobiografije, da li bi ona bila možda sočnija, kakve bi detalje sada taj drugi deo imao u sebi. Međutim, ipak se odlučio za to da napiše roman na osnovu nekih romana koje je čitao. Voleo da čita i romane i autobiografije drugih slavnih ličnosti iz muzičarskog sveta, filmske industrije, ali ovaj roman je pisan isto u prvom licu, odnosno kao da ga piše momak koji je glavni junak ovog romana. Tako da možemo reći da ovde sigurno ima i nešto dobrim delom autobiografsko u ovom romanu, iako je priča neka vrsta putopisa, eto, tog jednog mladog momka koji je zvezda u usponu. Mina, kako ste vi zamišljali, kako vi ste završili tako roman, imali ste pristup tako tom rukopisu, da li vam je on čitao to, pokazao, kako ste došli do toga da vi završite? Dok je pisao, svakako se konsultovao sa mnom oko nekih sitnica, ali dok je pisao, ni u jednom momentu nisam uzela da pročitam ceo, niti da pročitam te odlomke koje je zapisivao tada. I tek nakon što nas je napustio, pojavilo se interesovanje za tim romanom, jer je on pričao o tome. Ne mogu da kažem da nije imao kraj, bio je donekle dovršen, ali sam ja preuzela na sebe i neku moralnu odgovornost da, a i s obzirom da sam i sama spisateljica, da ja budem ta koja će ga uobličiti, da napravi od njega, eto, to što jeste sada jedna gotova priča. Prelepa. Vi ste završili dramaturgiju, niste otišli u muzičke vode, kako je došlo do toga? Da li je on uticao na vas ili je bio onako potpuno slobodnog duha da vi odlučite čime ćete se baviti? Meni je drago što sam ostala u, da kažem, umetničkim vodama. Nije me muzika interesovala na nivou da se bavim pevanjem ili sviranjem nekog instrumenta, ali me mnogo zanimalo pisanje. Mišin tata je isto bio pisac, Jovan Aleksić, ima i on dosta objavljenih svojih dela i verovatno sam negde na njegovoj strani to nasledila, da to je ljubav prema pisanju. Završila sam dramaturgiju, imam neke dečije predstave koje se igraju u Akademiji 28, imam i ja objavljen roman ovde za Lagunu, Dnevnik jedne ključonice, i nadam se da ću uskoro i napisati još jedno novo delo. Ali malo da se vratimo na vaše djetinjstvo, bili ste baš mali kada su oni bili najpopularniji, Riblja čorba, tako, kako ste kasnije saznavali da je vaš tata toliko popularan, kako ste to doživjeli? Pa, tata je kod kuće bio zaista tata, ni u jednom trenutku se nije osjetilo to da živim sa nekom rock zvezdom koja nikad nije tu, koja non stop na koncertima i doživljava neprospavane noći, ali saznanje da sam deo jedne ogromne rock familije, mislim i na sve članove benda i sve na njihove kolege, je meni onako ispunjavao i srce i dušu. Mnogo sam ponosna na to što sam odrastala u takvom okruženju, gde se uvek slušala dobra muzika, gde su se uvek čitale dobre knjige, gledali dobri filmovi, išli na dobre koncerte, i mnogo sam ponosna na tom. Šta je voleo da vam kaže kada je pitanje, eto, baš umetnost, kada je pitanje muzika, kako vas je usmerava? Pomenuli ste da ste išli na koncerte, šta je na vas ostavilo najveći utisak?
Nikada me nije nešto previše usmeravao muzički u smislu da moram da slušam rock. Voleo je da budem u trendu, da pratim sve što se dešava i to posebno na stranoj sceni. On je voleo isto da se ugleda na neke strane rock bendove i da pokušava, kako on to govorio, da skinem neke cake, neke fore, kako nešto oni rade, kako su obučeni, kako sviraju. Od saveta govorio mi je da, eto, uvek budem to što jesam, da je najbitnije da imam veliki krug ljudi oko sebe koje volim i da oni vole mene i da ja volim njih i da se trudim i da znam da nijedan uspeh nije lak i da je to potrebno samo mnogo truda, ali moguće je preko trnja doći do zvezda. Eto, baš tako, da. To zapravo i jeste ovde naslov, da, preko trnja. Da li vam se čini da je Miša Aleksić došao do preko trnja do tih zvezda, jer nama to deluje da ne, on je samo došao i svirao i on je zvezda nekako kao rođena da, zvezda. Apsolutno jeste. Tako ih doživljavamo, mislim, ceo bend. Iza svakog uspeha stoji mnogo neuspeha i nekih problema za koje mi nismo ni svesni, posebno nisu predstavljeni u javnosti. Mm-hmm. Tako da bilo je tu trnovitih momenata kroz celu karijeru, što sa članovima benda, sa menadžerima, sa određenim situacijama, nelagodnostima na koncertima, pripreme, prodaje, albuma i tako dalje. Ništa nije bilo lak, nijedan put nije lak, ali ono što je najbitnije je da je došao do zvezda i sad je isto neka zvezda koja najlepše sija. Da. Šta je vama najupečatljivije iz tog perioda, čega se najviše sećate? Da li ste išli na koncerte? Da, išla sam i puno sam putovala sa njima i sa tatom, pa najupečatljivija su mi ta putovanja gde tata i ja tokom dana odmaramo, zovemo po gradu, nešto dobro pojedemo, uđemo u neku prodavnicu, on me pita da kupi neku košulju, ja da mu pomognem. I onda je tokom dana jedan miran i povučen čovek, a onda uveče, na primjer u Melbourneu, u Australiji, izađe na koncert i hiljade ljudi aplaudira, viče Mišo, legendo, i on nekako stoji na bini i ja onako sve me trnci prolaze, ne mogu da verujem prosto da to moj tata. Vam se čini da je bio za života skroman čovek za ono što je umeo, što je znao, što je dao svojim slušalcima i gledalcima? Jeste, bio je dosta skroman, povučen, pa eto, baš sam to skoro negdje izjavila, baš pravi umetnik, povuče se tako u svoju sobu, svoju kancelariju gde je svirao, vežbao, nije se mnogo eksponirao, toga je eto, sačuvalo da bude zvezda kakva jeste. Svakodnevno je vežbao, ili kako vole još da kažete, da je, komu je bio uzor, da li se sećate možda, koga je pominjao? Vežbao je pred koncerte, znači nije svakodnevno vežbao, eventualno kada dolazi neka turneja, onda se pripremao, pa mislim u njegovi kancelariji tu se uvek slušalo sve, od Beatlesa, AC/DC-a, Metallike, pa čak do ovih modernih bendova, Coldplaya, tako da ne mogu da kažem neki konkretno uzor da je postojao, ugledao se na sve rock zvezde. Kasnije je ta karijera nekako otišla drugim putem, naravno vreme nosi svoje, ali oni su ipak ostali legende i svirali su svoj repertoar. Dakle, nisu se trudili da pratite neke trendove. Kako je vama to izgledalo? Da, pa nije bilo potrebe. Oni su toliko imaju svojih pesama, svoju muziku. Mislim da Riba čorba toliko dugo već postoji da nije bilo ni jednom trenutku potrebe da sviraju tuđi repertoar. Prosto njihov repertoar sviraju drugi bendovi. Kasnije kada ste odrastali, kada ste postali tinejdžerka, pa kada ste se pronalazili, da li vam se našao tu pri ruci da vam pomogne, da vam da neki savet, ili vas je pustio da vi sami? Jeste, uvek je bio tu, ja sam ćerka jedinica, mamina i tatina mezimica, uvek su bili tu zajedno da me posavetuju, da me usmere za sve pitanja, sve probleme, ljubavne, poslovne, uvek su bili tu. Vi ćete nastaviti tim putem pisanja, kao što ste rekli, da ne otkrivamo sada, ali možete nešto da nam kažete, šta vas zanima, koji žanr, šta ćete pisati? I prva knjiga koju sam napisala bila je mako kao tinejdžerska ljubavna priča, tako da definitivno bi ostala pri tim ljubavnim temama, muško-ženskih odnosa, ali eto sad neće više biti tako tinejdž, nego da se izmestim malo u ove devojke, malo starije devojke.
Što se tiče samog romana, možemo još nešto ili ćemo samo da preporučimo tako čitaocima? Što se tiče samog romana, da preporučujem svakome ko želi da se podseti ili da doživi duh 80-ih, ukoliko nije živeo u tom vremenu, da vidi kako je to tada izgledalo, čime su se ljudi zabavljali i kako zapravo izgleda uspon trnovit jednog mladog rock benda, jer mnogo, mnogo toga će pronaći zapravo u ovom romanu, kao da je Riblja čorba pisala njega. Da li imate tu neku, vi ste rođeni tih godina, ali tako, kada su oni bili usponu, ali da li znate o tim 80-im kakve su bile, da li ste slušali priče? Pa, slabo znam. Ono što znam svakako je da je bilo jedno fenomenalno doba, da su ljudi živeli onako jednom slobodnim duhom, da je stvarno bilo, da je bilo možda pravo vreme za življenje, to te 80. Ja sam ipak posle potkačila generaciju 90-ih. Dakle, muzika je vama u srcu, ali ćete pisati. Svakako, da li, kakav imate osjećaj kada čujete neku pesmu sada ili da li uzmete da slušate ili to nekako u prolazu? Pa Riblju čorbu sada, mislim, zbog emotivnog statusa kakvom sam, trenutno ne slušam, ali postoje neke pesme koje volim i kada čujem, drago mi je da se puštaju i da se slušaju. Verovatno ću kroz par godina možda i ja slušati i svakako jednog dana svoje deci puštati. Koje su to pesme, ako možemo da znamo, koje su Mišine pesme? Moja omiljena je Ostaću slobodan, Goriško, Papirni zmajevi, Gde si u ovom glupom hotelu, Ajde možda te dve da izvojim, Rekla je, eto te tri. Miša pisao pesme? Miša pisao muziku, da, za dosta pesama. Šta biste ovako poručili za kraj? Za kraj, eto da je put do zvezda trnovit, kao što je sam roman kaže, ali da niko ne treba da odustaje od svojih ciljeva i da je najbitnije šta smo proživeli za života, a ne da patimo zbog stvari koje nismo uradili. Mnogo vam hvala što ste bili gost Glasa javnosti. Mnogo sreće i uspeha i sa romanom i dalje u životu. Hvala vama. Za Glas javnosti razgovarat ćemo sa gospodinom Aleksandrom Sašom Gajevićem, novinarom koji je zaista poznavao Mišu Aleksića vrlo dobro i razgovarat ćemo i o njegovom životu, ali i o novoj knjizi. Saša, vi ste želeli da se knjiga Preko trnja zove drugačije. Kako ste želeli? Da, ta Mišina knjiga je, ja sam dao naziv, a Miša se sa tim i složio, da umesto da se zove ovako kako se zove sada, to je naknadno izdavač tako odlučio, ja sam imao ideju da se zove Rock'n'roll, seksi droga. Znači, obrnuli smo ono droga, seksi rock'n'roll. Međutim, očito je bilo izdavaču to možda malo prenaglašeno, možda malo i neobično i tako dalje. Onda su oni dali drugi naziv, sa kojim ja nemam ništa protiv. Naprotiv, Ali knjiga je samo povoda da pričamo o tome. Vi ste, meni se i dalje čini da je prikladniji bio ovaj moj naziv za ono što se nalazi u Mišinoj knjizi, toj drugoj, iz prostog razloga što je tu zaista ima i droge, i rock'n'rolla, i seksa. I u tom nekom smislu mi se čini da je sadržajno bliži ovaj naziv knjige koji sam ja bio dao nego izdavač. Ali izdavači su, jel da, mali bogovi i oni imaju, naravno, sva prava čim vi njima predate ovaj tekst. Ali bih htjela da pričamo o tom nekom vašem druženju, o prijateljstvu, o Miši. Također ste na prethodnoj knjizi imali saradnju jako lepu. Kako je bio Miša? Miša i ja se pre svega jako dugo poznajemo, još iz perioda kada je on bio u grupi SOS. To je grupa iz koje je nastala kasnije Riblja čorba, proširena malo, jel da, u tom nekom smislu. Družili smo se, ne intenzivno toliko, ali smo se družili, viđali i tako dalje. Međutim, u trenutku kada je Miša došao na ideju da napravi biografsku knjigu o Ribljoj čorbi,
On je mene pozvao, pitao me onako iz daleka šta ja mislim o tome. Ja sam rekao, apsolutno podržavam tu tvoju ideju, tim pre što možda malo ljudi manje znaju da je Miša Aleksić u stvari oformio Riblju čorbu, a ne Bora Đorđević. A to Đorđević. Je interesantan podatak da je on. Zašto je, se to nije javnosti više plasirao? Ne znam. To je zaista... Miša bio skroman ili... Jeste. Nešto? Mislim da je bio skroman i da je sebe namerno malo u drugi plan, jel da stavio u tom bendu kao prepuštajući neku lidersku poziciju Bori, a on se zadovoljavao time što je pravio jako dobre pesme, jako dobre stihove i tome slično. Ali ovde baš sam rekao da je dobro da on napiše, baš zato što je on osnivač. Jer malo pre kada sam rekao da iz SOS kanala, mislim, ne treba zaboraviti da je Vicko Milatović bio član SOS-a, pa je tu onda, kako se zvaše, bio i Miša. Pa je onda tako iz te SOS kanala je zapravo, oni su tražili pevača. I onda su našli Boru. I onda im je bilo glupo da se i dalje zovu SOS, pošto da. Su oni bili poznati kao trio. Da. Jel? Onda je, jel da, sve krenulo... Sve njima je trebao pevač, pa je sve to tako pevač, nastalo. Pevač, tako je. I onda se Bora praktično priključi na nekoliko... Bora je bio u drugom bendu zajedno sa... Da, bio je tada slobodan, on je izašao... A u tom trenutku je bio slobodan, izašao iz... Izašao je od Balaševića, i onda je on tako nije bio nešto vezan i onda kao ajde da probamo. To se pokazalo kao dobrim, nekoliko tezgi su odradili i onda su oni postali bend i onda je, jel da, u Šumatovcu nastala Riblja čorba. Ne, Riblja čorba kao naziv benda. I onda je to tako kod njih krenulo. I moje mišljenje je bilo da je dobro da Miša baš bude autor te knjige koju smo nazvali Uživo. I zaista čini mi se da je to jedna od najboljih, rekao bih, biografija na muzičkoj sceni Srbije i one Jugoslavije. Pre svega zbog toga što ta knjiga je pečat jednog vremena i ne samo vremena, već po dekadama kako je jedan bend nastao i tek će se vremenom da dobijati još na vrednosti, jer eto taj bend više ne postoji, takođe Miša, nažalost, nije među nama. Ta knjiga će dobijati na važnosti vremenom. Jeste, potpuno ste u pravu iz jednog razloga. Izlaskom druge Mišine knjige, ta druga knjiga je povukla prodaju i dobru, još bolju prođu, ona je jako dobro prošla, preko 5000 primeraka je prodao, mislim da je čak i 10 negde hiljada primeraka već prodato, ali je ona povukla dalju prodaju te knjige, upravo ova druga knjiga Mišina. Ste vi nešto radili na knjizi zajedno ili da, ja pomagali, sam, meni je Miša, da? Meni je Miša, u stvari imali smo jedan dogovor, dogovorili smo se o sistemu rada. On napiše jedan deo pa mi pošalje. Onda ja taj deo redakturu napravim, malo neku dopunu, malo neku izmenu, pa mu vratim na neku vrstu autorizacije. I onda on meni kaže, ej, ovo je sjajno, pa mi vrati to što je sjajno, možda uz neke još svoje, jel da, dodatke. A šta biste izvojili nešto što je najznačajnije, stavili ste u knjigu, recimo, koji deo, i volio bih da nam knjizi, pričate o vašem prijateljstvu. U knjizi Uživo ima jedan deo koji sam ja napisao, direktno, i to mi je Miša rekao, napiši ti. A to je bilo nastojanje da Bajaga se vrati u Riblju čorbu. Ja sam dao sve od sebe, jer me je Miša nagovorio, idi kod Bajage, vidi da li bi se on vratio, jer ne treba zaboraviti... I tu ste bili neka spona. Ne treba zaboraviti da su Miša i Bajaga venčani kumovi. Iz tog razloga, ali nekako Miša nije teo direktno onda ga pita, već mu bilo lakše da nekoga, jel da, stavi. I onda me je, jel da, zamolio, ja sam otišao kod Bajage kući, mi smo jako puno razgovarali. U jednoj sobi njegovoj, a u drugoj sobi su bili budući članovi instruktora.
koji su pomno, znali su tačno zbog čega sam ja došao, koji su pomno, jel da, pratili taj naš razgovor kroz, da ne kažem, kroz zatvorena vrata. Tako je. Međutim, Bajaga mi ni tada izričito nije rekao, ne bi se vratio i ovo riblju čorbu, već je rekao, pa dobro, vidjet ću, pa dobro, imam neke planove, pa evo, izašla mi sada prvi album solo, pa vidjet ću šta ću i kako ću. Međutim, čim on u startu nije rekao, također od toga nije bilo ništa. E, taj deo sam, naravno, mogao samo ja da napišem, a to je deo biografije riblje čorbe. Isto kao što sam napisao još jedan deo, a to je kada je Nikola Čuturilo napuštao riblju čorbu. Ja sam tada bio glavni odgovorni urednik pop roka tu u Politici i pre nego što je otišao da da otkaz riblju čorbu, Nikola Čuturilo je došao kod mene i rekao je, da li znaš gde sad idem, preko pojma ne, idem u hotel Tašmajdan. Tamo me čekaju svi članovi riblje čorbe, daću im otkaz. Nikola, da li si normalan, pa nemoj da daješ, bre, pa to je veliki bend, pa to je egzistencija. Ne, ja ne mogu više sa njima, ono, ovo, aj, čao, da. I tako je, sam ja znao da će on njima da dao otkaz pre nego što su oni sami saznali. I taj deo sam, jel da, napisao, da. Jel da... A možete još neku lepu priču da nam pričate iz vašeg prijateljstva sa Mišom, recimo, čega se sećate? Jeste, to prijateljstvo se naše intenziviralo posle te njegove prve knjige i sasvim je bilo logično da u jednoj pauzi koju je imala riblja čorba zbog zdravstvenih okolnosti vezane za Boru Đorđevića, da me pita šta ja mislim da on napravi još jednu knjigu. Ja sam ga naravno ohrabrio u tome i po istom sistemu smo uradili tu drugu knjigu Preko trnja, za koju, kažem, malo sam je drugačije nazvao. I ja sam, kada sam pročitao tu knjigu, ja sam odmah shvatio da je to jedna, rekao bih, edukativna knjiga, dobra, to je jedna dobra knjiga. Dobra knjiga koju treba da pročitaju svi oni koji kreću da se bave rock'n'rollom, ali i oni stariji koji su već mnogo toga prošli da se podsjeti šta je jedan bend koji počinje svoju karijeru, šta ih sve očekuju u životu u vezi tog benda. Naravno, tu ima i nekih drugih situacija, nekih drugih ove stvari, ali Miša je zaista... Dakle, tu ste se najviše, jel tako, zbližili, iako ste se ranije poznavali i družili, ili ste imali stvari, još neke momente? Da, tačno je. Mi smo se u stvari kroz te dve njegove knjige jako zbližili. Gotovo svakodnevno smo se čuli, svakodnevno smo imali kontakt. Kakav je bio Miša? Fenomenalan. Toliko mi nedostaje da je to prosto za neverovati. On je čak na nekoliko dana pre nego što je otišao u COVID bolnicu, mi se javio i pošto je znao da sam ja preležao COVID, pitao me neka svoje iskustva. Gotovo nisam mogao da verujem da je to naše, dan danas ne mogu da verujem da je to bilo naše poslednje, to što smo se čuli. I zaista na toj promociji njegove knjige sam se osjećao jako tužno što ona nije sa nama. On je, nažalost, preminuo, nije doživeo promociju druge knjige, ali sam ja imao neku obavezu prema njemu da ponudim tu knjigu ponovo istom izdavaču Laguni, s obzirom da su oni bili izdavači ove njegove prethodne knjige, i u tom nekom smislu da jednostavno Laguna objavi i tu njegovu drugu knjigu, što je i uradila, i to mislim da je bilo jako dobro. Jako dobro jer je ta, kažem, ta jedna knjiga povukla ovu drugu knjigu i mislim da je to svakako štivo koje će obradovati sve poklonike riblje čorbe, ali i one koji će se bave rock'n'rollom. Šta vam je rekao tada kada ste se čuli u bolnici, gde se sećate možda njegovih reči? Da li je bio optimista? Kako je delovalo sve to i vama? Mislim, i njemu? Danas kad se samo setim te naše komunikacije, mislim da on nije pretrano ozbiljno shvatio opasnost u kojoj se nalazi. On inače nežnog zdravlja, on inače nežan čovek, on je nežan suprug, nežan roditelj.
čerki Mini. On je generalno jedan nežan lik koji je jako obožavao muziku, rock, i to onaj teški rock, rekao bih, obožavao. Ali je bio jako nežan. E tako, u tom nekom smislu, kada smo se to zadnji put čuo, mislim da on nije previše ozbiljno shvatio opasnost u kojoj se nalazi. Iz bolnice smo se još jednom čuli. To je već bilo kada on gotovo nije mogao da govori od kašlja. To je bilo baš onako, za mene, potpuno dramatično, jer nisam mogao da verujem da bolest toliko može da uznapreduje u jednom relativno kratkom periodu. A onda sam preko nekih svojih veza i vezica pratio njegovo zdravstveno stanje, koje je čas bilo bolje, čas je bilo lošije, čas je bilo bolje, ali mi je tada lekar, jedan iz Bežanijske Kose, rekao da se ne nadam previše. Ja sam naravno sa njegovima bio u kontaktu, ništa im nisam rekao, ali to kada je preminuo, za mene nije bilo iznenađenje, jer jednostavno COVID je nešto što je obeležilo naše zadnjih dve godine života, tako da je on nekako otišao, nije video tu drugu knjigu, ali mislim da je video, da bi bio, ja mislim da on to zna, znao je, i da prati sva događanja od ozgo, i da je potpuno zadovoljan sa onim što sam ja uradio sa njegovim štivom i kakav je moj odnos bio i prema njegovoj supruzi Jasmini i prema ćerci Mini. Iz prostog razloga što sam dao sve, jel da, da ta neka, ta, to neko naše druženje preko Miše i sa njima bude izuzetno korektno i na jedan pravi drugarski način. Interesantno da kažete da je bio nežan, povučen, a da je bio u bendu najpopularnije u Jugoslaviji. Da, voleo je, on je... Kako je moguće, da, on je voleo, se sad pravio. On je voleo jak zvuk, on je voleo. On je u ovoj knjizi koju je rekao, bend kome se on jako divio, bila je Rock Mašina. Koga je voleo, da. Rock Mašina. Zato je on Džinđera iz Rock Mašine doveo, on ga je doveo u Riblju čoru. Jer je sve što je bilo od Rock Mašine, on je to obožavao. I ako pogledate i analizirate repertoar Riblje čorbe, čim čujete malo da gitara oštrije svira, znajte da je to Mišina pesma. On je onako... Koje su te pesme, sećate možda koje su njegove? Recimo, Rock'n'Roll za kućni savjet. To je recimo njegov, Amsterdam, to je njegova, ja bih rekao, legendarna pesma koja je između ostalog bila i hit godine u Jugoslaviji, onoj Jugoslaviji, jel da? Ima još jako, jako puno, Ostaću slobodno, neću se vezati, to je isto njegova pesma i to baš onako sa onim rifom gitarskim koji je on dao. On je uvijek malo težio ka tom malo teže... gitariste, da, tako, da. Svetski gitariste vole, da, da. Tako je. I taj, bendove strane. Tako je. Više je težio ka tom jednom zvuku koji će biti oštar i koji će biti na izvestan način jak, onako da te udara, što ja kažem, u srce, nego ne za te neke akustične balade kojima inače težio Bora. Pa neko u toj nekoj simbiozi njih dvojice, u stvari ja vidim najveći uspeh Riblje čorbe. To je u stvari dalo rezultat za njihov veliki uspeh koji su oni napravili u karijeri. On je ostao, eto, do kraja u Riblje čorbi. Da li, kada je i nastupao, je bio je aktivan, tako? Da li se sećate koji su to bili koncerti Oni su zbog Borinog zdravlja poslednjih godina malo, da tako kažemo, se pritajili, ali su i dalje bili vrlo aktivni. U ostalom, snimili su i album pre dve godine, novi, potpuno novi album, koji su promovisali tu i tamo, ali prava promocija je tek trebala da dođe, ali zbog COVID-a nisu imali mnogo prostora za tom aktivnošću, ali kada je Miša preminuo,
onda je to ostalo jedna nedorečena priča. Iz prostog razloga što Miša je bio taj koji je vukao na neki način tu riblju čorbu i preko Miše je u stvari se mnogo toga prelamalo. On je bio taj koji je apsolutno bio čovek iz senke koji je vodio taj bend. I mislim da je to opravdano, jer kao što rekao, on je, i to ponavljam, on je osnivač riblje čorbe. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, hvala što ste nam i otkrili neke detalje koje možda nismo znali. Meni je žao, užasno mi je žao i naravno sa velikom tugom sam prihvatio da Miše više nema. Jer sam ja ubeđen u jednu stvar. Nastavio bi on da piše. Nije imao je dara za pisanje. Nije bio zanatlija. Zanatlija, ipak mu je osnovni posao bio bavljanje muzikom. Ali je imao jednu žicu književnu. Imao je ideju, imao je nešto što ga je vuklo napred. I prava je šteta što je preminuo iz prostog razloga što mislim da bi, osim ove dve knjige, da bi još nešto imao čitalačkoj publici i ljubiteljima, ne samo riblje čorbe, već rock'n'rolla u Srbiji, da ponudi. I to je nešto što mislim da je, pored rock'n'rolla, Srbija izgubila jednog potencijalno dobrog. On je dobar pisac bio. To je ono najvažnije u svemu. On je dobar, odličan pisac bio koji je tek trebao da se razvija, naravno, uz moju malenkost. Hvala vam, Saša, na ovom iskrenom razgovoru. Hvala vam najviše. Gledali ste Glas javnosti, ostanite uz YouTube.